Zašto They Who? Pa kad smo ja i Đole iz osnovne škole mislili da ćemo radimo neke grafite, pa smo morali smišljamo neka imena da se tagujemo, žurili smo autobuse, crtali tako po lusterima po školi, zajebavali se i morali smo da imamo neke nadimke i ja sam bukvalno preveo svoje ime na engleski, znači Danko They Who. Inače, jako kretenska fora. Mirno da gledam, zašto se srce uvek cepa. Kroz rodni grad se šetam, kroz rodni grad se šetam. Sve što vidim je beda, dok me seta rešeta. Kako je krenuo rap, ja sam snimao neke pesme koje su se brzo pojavile na radiju i počeo sam da imam neke nastupe i počelo je već brate, sti onaj They Who. I onda mi je bilo glupo i to da menjam, iako mi je vremenom bilo glupo što je uopšte na engleskom, znači trebao sam da budem MC Danko ili samo Danko ili nemam pojma. Ali dobro, sad je kasno da se menjam. Kroz rodni grad se šetam, kroz rodni grad se šetam. Sve što slušam su priče iz geta. Pa kao i svakog jeste uveo me neko u te vode, pošto sam ja vozio skate, tu ispred saobraćajne škole gde sam živeo, bio sam možda 6. 7. razred osnovne škole i to je bila neka ekipa koji su kao nešto repovali, imali neku grupu, ne mogu da se setim kako su se zvali i oni su me kao nešto zgotivili, davali mi neke kasete, seća se House of Pain, Cypress Hill i šta ti ja znam i tu sam krenuo da se ložim, onda sam malo više obratio pažnju u Srbiji šta se dešava na tu temu pa sam zgotivio, ako se i kod vas seća, Rhythm Attack, Robin Hood, naravno Groove, Voodoo Popeye i tako sam krenuo da se ložim i onda je kao svaki reper koji sluša rap počne nešto da piše, napravio sam neku grupu i tek tamo negde 99. 2000. smo kao ušli u neki studio, međutim nikad to nije bilo neko bavljenje muzikom, nema tu love, nema tu zarade. To je samo ventil, to je to. Pogledajte šta je moj drugar Flame meni dao da se truje, ali jako gotivna stvar. Pa šta znam, brate mili, s obzirom da je to već 4. album, u odnosu na one prošle albume jeste za klasu bolji, dosta je ozbiljniji. Tekstovi su, rekao bih, malo bolji, s obzirom da ja nisam neki tekstopisac, jer nisam ništa učitao u životu. Ali, da, dosta se ljudi javlja u inbox, zovu za fitove, zovu za nastupe, mislim da je sad to kao nešto malo krenulo. Ali, moje zadovoljstvo je, kao i uvek, bez veze. Zašto ima album Ventil? Mislim da je to svima jasno. Znaš ono kad ti neko kaže, brate, treba ti neki ventil da se izduvaš, idi trči, idi radi sklekove, nemam pojma. Meni je muzika ventil. Dođem, imam tu u ovim hodnicima vremena, tu je moj studio u kojem provodim veći deo svog vremena i dobijam dosta dobrih bitova, imam inspiracije, volim to, šta da radim, nemam pojma. Prija mi rap. Kad me pitaju za planove u vezi muzike, nemam planove nikakve, bilo kakve. Ali evo, Dragan Mirković dolazi 17. kod mene u studiju, treba uradimo neki duet i to će da izađe na televizor, brate. Šalim se bre, pa ne, verovatno još neki album, skupljaju se pesme, ima već nekih 20-ak neobjavljenih pesama, pravit ćemo opet neku kompilaciju, šta znam, bit će free download neki album, bit će opet neki diskovi, bit će spotovi, bit će svega, to je još jedna stvar koja će uskoro se pojavi sa grupom DNK, s kojima sam se zgotivio i odradili smo mnogo dobru stvar. Koja je moja pesma meni najdraža? Ova koju sam snimio pre 10 minuta. Uvijek je ta najnovija, najdraža dok ne smuri.
Ali da mi je neka baš u srcu, pa šta znam, sa ovog albuma zadnjeg bi izdvojio možda Lekovi i alkohol, izdvojio bi Unutrašnju budalu, Mladosti, neke pesme koje mi znače kad sam prolazio kroz neki period života i onda su te pesme nekako zabeležile taj period i onda i kako prođe taj neki osjećaj, pustiš ono tu pesmu da se setiš koliko si bio sjeban. I tako, ali baš da mi je neka baš omiljena, ne znam, brate, snimio sam preko 100 pesama, ono, nema pojma. Pa mislim da sam to već nekako i odgovorio, znači, ventil mi je ta muzika, inspiracija mi je sve zbog čega mi je potreban ventil, znači, život jebi ga. Najveća inspiracija, Plauš, zajebam se. Sve što se oko mene dešava, sve što na mene utiče, što me nervira, što me ne nervira, što mi prija, sve što ima veze sa mnom, znači, pesme su istinite, realne, znači, moj život, brate. Najviše me se sviđa stari zavet. Ne, strani, definitivno, strani rep, jer domaći reperi, ima dosta kvalitetnih ljudi, ali nekako se sve to svelo na neko raskenjavanje o nečemu što niko od tih slušalaca nema i sve ono, Marcello je to davno objasnio, kola, pare, ribe, sve se još uvijek svodi na to, nažalost. Ali od stranih bi izdvojio Onyxe, na njima sam odrastao. Ghostface mi je njegov glas kad čujem, znači ježim se. Koji su moji hobiji, van hobija, pored toga što sam reper, vozim šleper. Nemam, brate, hobi, znači imam tu muziku i to mi je hobi, to mi je neka zanimacija, ventil. Definitivno nemam nijedan drugi hobi. Sad bi trebao kao nešto počnem treniram, pošto sam sav zaglibio od kad sam slomio nogu prošle godine, ne krećem se, tako da novi hobi će mi biti teretana, hiljade i hiljade sklekova, brate. Ja mislim da je to, odgovorio sam na sva pitanja. Hvala ekipi iz naše rep, naš grad, koji su me pozvali da odradim ovaj intervju, mi smo se potrudili. To je to, ljudi, čujemo se preko zvučnika, pozdrav. Sva sreća prečka, neću da jedem broma zepam, psihički rascepljen, bez životnog sna, od vrha do dna i nazad. Ja svakog dana poletim i svakog dana padam, unutrašnja budala mi opet ne da spavam, psihički rascepljen.